Ja ne znam zašto ližu taj šaht svi. Beri je prolio ove radler pive. Ostalo je ono flaš i ono nakon... Nisam sam to zlija vidite, ne? Nikaki nije prestao da došao, Demi. Ne, ko ti je došao do Demi? Ko ti je došao? Ja ne znam, ja vidim. Ko ti je došao do... Ko je došao? A to je ovo, to je inocno li da... Znam, gle. No vidite, sad će te skroz naiškati. Ma kad ide o kanalizaciju? Aha, da. A možda, možda je, recimo, štafo, ne? Da, da, da. Unutra ima kao vodu, ne? Veliki. Uvijek ona strelje prvo. Aj što mi miriši, nešto sad je papa ušgrašio. Daj da vidi koliko ti ti veliki teljak, daj da vidi koliko ti teljak. Oooo, kako si težak. Pa frajeru. On barem 5 kila ima. Barem 5. Ne, on je to sjeti, ne bi ovaj. A oni imaju uvek, jako ovaj. Odmah ljubiš. Da, da, da. A sad bi se samo valjala. Mislim da nismo. Ne, nismo. A di je da možete? Da, da. Kako ste vi ove gajbe dali raditi? Ove kave? Da, ne, ne, to se kupi gotovo. Andre, vuče se nadal. Kod tvoje mame, da tamo je Zlatkić bio. E pa ona je dala Zlatkića svim kave za mesne. A, da je dala. Išli smo na put i onda zaista nismo imali kuda i njega mama bude ga ona čuvala. I mi se vratimo s puta, a novu smo vodili sa sobom. I sad ono išli smo van i ne vrlo preko granice zeca se nosi sa sobom. I kad smo se vratili, ona pa još neka bude kod mene, to baš mi je ovoga... Da mi radi društvo, da. Da, sve razumije šta njemu pričam i nek bude kod mene, nek bude kak i ostane. Ali pazi zic kod mami njega. Vrata, ne može razmijeti. Kako su se izikirali? Aha. Ko je ovaj? Ne, a šta pa? Šta? Ja puj, da. Puj, dobro. Dosta, u krug. Ovo od češana. Predivno. Od češana. Oj, tu je. Aha, tu je. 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 Sad ste rekli da zašto se ne smiju ovi bijelo smeće?
leđe i ovi crni fari. Nisam ja ne znam. Zbog pjelina. Imaju nekakve bijele imate. Ima beli ovo. Sada je jedan na ovom da baš pravio. Da vas slikamo. Ajde, čiči se, jako ljudi. Bravo. Dođi, Demi. Kaži vaši to. Kaži vaši to, opet ljubljena moja. A ima, što šta je interesantnoga u vrtu ima? Čekaj, osjeća se. Ja sad da te slikam. To ti vida, da, jeste točno. E, da, matak, da. Aj, čisti se tamo. Ja nisam tako slično kao Andrej. Andrej, neće se već malo. Ne, jeste, bome, jeste. On je malo četkavi. Ne, nisam četkavi. On ima kraću kosu. Rekla sam da je četkavi, puno kraću kosu. Ne, nisam četkavi. Ona je toliko mirna da to ne radi. Nič?
Nije to tata. To nije tata. Nije to tata. Tata je sedma. Kako ima on sedma? Prša i djeko pjeva. On se isto je. Evo, pusti ga Mara da se sa mnom mazi, vidi. No, oni, Tukaj. Tukaj.